Veliki pozdrav legende moje drage i nadam se da ste mi dobri. Dobrodošli u još jedan klip iz serijala Glupotvorine. Prvo krećem u ovom klipu sa jednom onako baš glupovom idiotskom rimom, naravno mojom, i onda nastavljamo naravno sa nekim dobrim, kratkim i mnogo glupim vicima. Pa da krenemo. Kaže ovako. Veni vidi venci, sa slatinski stojim slabo, al ne da zakivam potkovicu, kažu, majstor si barabo. Impotencija se na latinskom kaže, vidi meni visi. Jebi ga, ne uči školu pa da mi kažu naučnik ti si. Ablative, ablative, jebem li ti majku, ko izumi latinski, bolje da je tražio dobru snajku. Šta će mi jezik kojim se odavno ne priča, pa naranit će me govnima svaki stari čiča. Uči sine zanat, i ne tupi mnogo, neg i potkovicu i tarabu zakivaj samo strogo. Iz toga sedim si na selo, i zanati novi samo stičem, a i ove rime nek si jebem matrike ko sričem. Nadam se da vam se dopalo i nastavljamo naravno sa par žešći idiotskih viceva. A kaže ovako. Kako se zovu dva Srbina u tange gaćicama? Bitange. Kaže, rođendani su veoma korisni. Što ih više imaš, to duže živiš. I sad pričaju dve flaše piva i kaže jedna drugoj. E, ajmo večeras kod mene, imam praznu gajbu. Kaže, kako se zove Marija koja se uda za Bruce Lee-a? Li Marija. Znači vrh. Igraju dva ćebeta i dva čoveka futbol. I jedno ćebe kaže drugom. Brzo, pokri ga, pokri ga. Šta je to okupator, ili znate? To je policajac sa vodenim pištoljem. I sad Mujo uzeo testeriše, skroz ga oblio znoj, muči se jedničak, prolazi Haso i pita ga. Šta si bolan mučiš, koji ti je? Ma ništa, stara mi pila. Izlazi stara iz kuće, šta pričaš bolan, nisam pila, materi mi. Idemo ovako kako idu tri nepisana pravila. 1 tačka, 2 tačka, 3 tačka. I nema ništa, naravno. Kaže, razgovaraju dva upaljača, pa jedan kaže drugom. Ej, druže, postoji jedna cigareta, pali se na tebe. Kako se zove simbioza između biljnog i životinskog sveta? Sarma. I za kraj ovog klipa kaže, dogovorili se puška i metak da izađu u grad. I joj znate šta je bilo? I puška ispali metak, jebi ga. I to bi bilo to, dragi moji, za ovaj klip iz serijala Glupotvorine. Budite mi dobri, čuvajte mi se, sve najbolje vam želim i vidimo se vrlo brzo u sledećem klipu. Ćao, društvo!